Ćao svima, dobrodošli još jedne nove kuhinske avanture i dobrodošli još jedan novi video. Ukoliko vam je potrebna ideja šta da napravite kada vam dolaze gosti, onda ostanite do kraja ovog videa, jer ovo je jedan od onih ručkova ili večere koji će uvek vaše goste da fasciniraju, a danas pravimo biftek u sosu od gorgonzole sa krompirićima i brokolijem. Od sastojaka imamo brokoli koji smo već očistili i oprali, imamo krompir koji ćemo da iseckamo, oko 750 grama krompira, jedna glavica brokolija, ovdje imamo 100 grama gorgonzole, možete i neki kvalitetni plavi sir, imamo 3 lepa komada bifteka, malo aleve paprike, soj biber, malo suvog začina, maslinovo ulje i puter, kao i nekoliko češnjeva belog luka. I 270 ml slatke pavlake sa kojom pravimo sos. To su nam svi sastojci koji su nam potrebni za ovaj obrok za 3 ljudi, pa ajmo sada i da pređemo na pripremu. I na samom početku ćemo samo krompir da iseckamo na neke ovakve komadiće, zato što ćemo ga staviti u air fryer umjesto da ga pržimo, a samim tim krompiru je potrebno svega 30 minuta na ovaj način da se spremi, pa samim tim znamo da će nam za ovaj obrok biti potrebno samo svega 30 minuta. I sada ćemo u ovako iseckan krompir na neke komadiće da dodamo ovako 2 male kašičice suvog začina. Dodat ćemo 1 kašičicu aleve paprike i dodat ćemo oko 2 kašike ulja. Sada ćemo samo dobro sve ovo da promešamo kako bi svi krompiri bili obloženi začinima. I kada nam je sve ovo ovako fino obloženo, mi ćemo ga prebaciti u posudu za air fryer. I sada naši krompirići idu u air fryer na 190 stepeni, ukupno 30 minuta, a tada će nam i ručak biti gotov. I sada dok nam se krompirići peku, mi ćemo samo da izmariniramo naš biftek. Prvo ćemo staviti maslinovo ulje. Zatim ga solimo. Ja obično samo sa ovim začinjavam biftek. Sada ćemo samo ovako dobro da utrljamo i da umasiramo sve ove začine, a zatim ga okrećemo na drugu stranu. Vidite, maslinovo ulje je došlo i do ove druge strane. I sada ćemo da ponovimo postupak. Opet so, naravno soli i bibera dodajete po vašem ukusu. Biftek ostavljamo sa strane da odmori, jer njega pečemo na kraju. A sada ćemo u ovaj brokoli, sipamo mu hladnu vodu i zatim brokoli stavljamo da se kuva. I brokoli kuvamo svega 8 do 10 minuta, a zatim prelazimo i na pripremu sosa. I sada ćemo samo ovu našu gorgonzolu malkica da izmrvimo kako bi se ona jednostavnije istopila. Krompir nam je u air fryeru, brokoli se ovde kuva, a mi ćemo sada da stavimo ovih naših 100 grama gorgonzole. Samo ćemo spustiti tek da krene malkica da se otapa, a onda ćemo joj postepeno dodavati slatku pavlaku. Za početak ćemo samo malo dodati kako bi ona pomogla ovoj gorgonzoli da se lepo otopi, a onda ćemo sipati i ostatak. Naravno, što ste sitnije namrvili ovaj sir, on će se brže istopiti i toliko se brzo priprema. Vidite, on se već otopio i sada dodajemo ostatak.
Gorgonzola sos ili volite ili ne volite. Prosto tu nema između. Ili ste ludi za njim ili vam prosto ne prija. Ja sam od onih, i ja i cijela moja porodica, mi ga obožavamo u bukvalnom smislu te reči. Ovo je jako brzo gotovo i sada ćemo dodati 2 čena belog luka. Jer beli luk se jako lepo slaže sa gorgonzolom. Kupamo ga još svega samo par minuta i naš sos kada se malkica zgusne je spreman. I ajmo sada samo da proverimo krompiriće. Vidite kako su lepi. Počinju da budu zlatno brown boje, samo ćemo malo da ih protresemo. Ovako. I vraćamo ih. I na samom kraju ćemo paliti ringlu. Znači ringlu palimo na najjače da bi se ona jako zagrejala. Sos nam je gotov, brokoli nam je takođe gotov, krompirići su gotovi, stavljamo ga. Jedan i po minut sa jedne i 1,5 minut sa druge strane. Okrećemo ga. Vidite, eto, po tome kako se toplota penje, po tome i znamo kada će biftek biti onako pečen. Mi volimo medium to rare, to je srednji ka krvavom, a naravno vi opet po vašem ukusu. I ovo je sada moment, ćemo mu dodati malo putera. Kao i 1 člen belog luka koji će pustiti dodatno svoje ukuse. Gasimo ringlu. Sada dolazi onaj moment kupanja bifteka u puteru. Ja ne volim ukus rozmarina, naravno vi ukoliko ste ljubitelj uvek možete da dodate i 1 grančicu rozmarina, ali meni onda to preovladava ukus, a ja volim kada je, eto, baš ovakav kakav jeste. I naš biftek je sada gotov, spreman je za serviranje. Biftek je spreman, pa ajmo sada da vidimo i kako smo ga ispekli. Samo da ga prelijemo sa gorgonzola sosom. Pa ajmo i da ga probamo. Ova kombinacija sa gorgonzolom je stvarno odlična. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pošaljite ovaj video nekome ko je ljubitelj bifteka. A mi se također vidimo i na mojoj Instagram stranici Kuhinske avanture. Ljubim vas puno, ćao!